Dobroveče, poštovani gledalci. Večera ćete u TV Slagalici upoznati novi takmičarski par koji će se truditi, odnosno boriti za svaki poen i nastojati da na taj način dođu do sledećeg nivoa, do višeg nivoa takmičenja u našem kvizu. Oni su Mane Sekulić i Milutin Kojić. Mane Sekulić je rođeni Somborac, živite u Novom Sadu, tesar po struci. Vaše interesovanje se odnose na kvizove. Nije vam ovo prvi put da ste u nekom kvizu, ali prvi put u TV Slagalici. Da, prvi put je Slagalici, ali kviza sam ostalo već imam učestvovao sa nekim promenjenim uspehom. Želim vam mnogo uspeha večeras. Milutin Kojić nam dolazi iz Pančeva, profesor matematike u Pančevačkoj gimnaziji. Dobroveče. Dobroveče. Koje su vaše interesovanja, s obzirom da se evo tek vidimo prvi put? Pa dobro, interesovanja su mi muzika, sport, filmovi, zavisi od vremena slobodnog van škole, ali eto, to bi uglavnom bilo to. Želim vam mnogo uspeha večeras i predlažem da odmah pređemo na naše igre, a prvo od njih je Slagalica. A evo i prvih slova, njih će odabrati Mane, izvolite. Stop. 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 C, U. Stop. Stop. N, S. Stop. A, I. Stop. Stop. T, Č. Stop. Stop. R, A. Stop. P, T, vreme. Isteklo je vreme. Koji je broj slova u prvoj reči, Mane? Osam. Kako je kod vas, Milutine? Takođe osam. Da čujemo reči. Čistunac. Vaše? Statičar. Prihvatit ćemo reč čistunac. Naša je stranputica i sadrži 11 slova. Evo drugog dela slagalice. Sada će slovo odabrati Milutin. Izvolite. Stop. Stop. M-a. Stop. Stop. R-e. Stop. Stop. S-t. Stop. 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 N-E. Stop. Stop. T-M. Vreme. Isteklo je vreme. Milutine, da li je možda više od 8 slova u vašoj drugoj reči? Nije, 6 slova. 6, kako kod vas, Mane? 8. Da čujemo reči. Tresetne. Tresetne, vaše? Patent. Patent. Prihvatamo tresetne, a naša je temperament i sadrži 11 slova. Nastavljamo takmičenje igrom Moj broj, koja našim takmičarima može doneti po 10 poena ili više. A ovako je počinjemo, Mane. Stop. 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 Tražimo broj 526 i tom prilikom koristimo brojeve 91, 59, 20, 25. Vreme. Da li prekidemo vreme? Da. Odlično.
Mane, kako ste došli do ovog broja? Otvorena zagrada, 20 plus 1, zatvorena zagrada, puta 25, plus 9, podeljeno sa 9. Odlično, evo tih novih 10 poena za vas. Kompjuter je računao na isti način kao i vi. I evo drugog dela ovog broja, da vidimo koji će broj biti vaš, Milutine. Izvolite. Stop, stop, stop. 965. Stop. Koristit ćete osnovne računske operacije stop. I brojeve 7, stop. 2, 9, stop. 5, 15, stop. 100. Vreme. Prekidemo vreme ponovo, to jeste još jednom, odlično. Milutine, sada ste vi na potezu. 9 puta, otvorena zagrada, 100 plus 5, zatvorena zagrada, plus 15, plus 7, minus 2. Evo i prvih vaših poena, a do ovog broja se može doći i na ovaj način. Otvorena zagrada, 100 plus 7, zatvorena zagrada, puta 9 plus 2. Treća igra je korak po korak i večera se počinjemo na ovaj način. Mogla se naći na košarkaškom terenu? Mane? Mreža. Mreža. Ne. Tabla. Nije. Može se naći i oko vrata. Šta kažete? Mašna. Ne. Medalja. Nije. Često je viđemo na kompjuterima. Šta kažete, Mane? Da pomoga ovaj korak? Ne. Dalje. A vama, Milutine? Ne. Evo, na ovog četvrtog po redu. Živi u arktičkim predelima. Šta kažete, Mane? Lisica. Tako je, to je dakle lisica, evo i objašnjenja. Milete Lisice, nekadašnji košarkaš, internet pretraživač i vatrena lisica. Vidimo šta će drugi deo ove igre doneti našim takmičarima. Počinjemo je ovako, a vi ste u prednosti. Milutine, slušajte. Imao je svoju liniju. Front. Ne. Dalje. Ako je top, onda je vrlo težak. Milutine? Ne znam. Mane, vi? Debela Berta. Ne, evo trećeg. Nađe se među švedskim kraljevima. Izvolite, Milutine. Plemić. Ne. Nora. Nije. I u crtanim filmovima. Milutine? Lovac. Ne. Dalje. Idemo dalje. Ako je kompozitor, onda je maler. Gustav. Tako je, Gustav, odlično. I poslednja dva koraka glase ovako. Ako je slikar, onda je Klimt. I to je muško ime iz Severne Evrope. Za Milutina, novih 12 poena. Razlika u poenima se smanjuje i da vidimo šta će doneti skočko. Vi ćete početi ovu igru, Mane, izvolite. Tref, tref, pik, pik. Da vidimo drugu kombinaciju. Srce, srce, karo, karo. Dva pogođena ne na tačnim mestima. Karo, karo, zvezda, zvezda. Odlično. Sjajno. Novih 15 poena za vas. Evo nas brzo, stigli smo brzo do drugog dela ove igre. Izvolite, Milutine. Tref, tref, skočko, skočko. Dva pogođena. Tref, tref, pik, pik. Dva pogođena sada nisu na svojim mestima. Pik, pik, skočko, skočko. Da li je moguće? Sjajno, sjajno. 15 poena iza Milutina. Da li će naši takmičari ovako brzo spajati i spojnice, vidjet ćemo. Prvi zadatak je sledeći. Potrebno je spojiti fudbalske klubove i njihove stadione.
Mane, počinjemo od Manchester Uniteda. Old Trafford. Tako je, Roma. Olimpico. Odlično, Paris Saint-Germain. Park Prinčeva. Real Madrid. Santiago Bernabe. PAOK. Dragao. Ne, Bayern München. Allianz Arena. Feyenoord. De Kuip. Porto. Dragao. Hajduk Split. Poljud. I Šahtjor Donjeck. Donbas Arena. Tako je, Milutin, najte da ispoštujemo pravila. Ja kažem PAOK, a vi? Tumba. Dobro, to me je donelo jedan poen. Evo drugog dela, spojnica. Šta je sada zadatak? Spojiti slavne ličnosti i gradove u kojima su izgubila život. Milutine, počinjemo. Ayrton Senna. Palermo. Ne, Olof Palme. Palermo. Ne, princeza Diana. Pariz. Tako je, John Kennedy. Dallas. Austrijska carica Sisi. Jekaterinburg. Ne, Grace Kelly. Stockholm. Ne, sudija Giovanni Falcone. Palermo. Tako je, Lav Trotski. Mexico City. To je to, kralj Aleksandar Karađorđević. Marsilj. Odlično, i ruski car Nikolaj II. Jekaterinburg. Tako je, to je to. Fino. Evo vaše šanse, Ayrton Senna. Imola. Odlično, Olof Palme. Stockholm. Tako je, austrijska carica. Ženeva. I Grace Kelly. Monako. To je to. Proveravamo opštu informisanost kroz igru Ko zna zna, koja sadrži 10 pitanja. Evo prvog. U kom gradu je rođena slikarka Milena Pavlović-Barili? Milutine? Požarevcu. Tako je, to je tačan odgovor. Otvaramo drugo pitanje. Koji latinski medicinski naziv se koristi za posteljicu? Još jedno se javi, Milutin. Placenta. To je tačan odgovor. Treće pitanje glasi. Koji film predstavlja rediteljski debi Srđana Dragojevića iz 1992. godine? Mane? Mi nismo anđeli. Tako je, to je tačan odgovor. Evo novog. Koje je po površini najveće ostrvo Mediterana? Mane? Mislim da je Sicilija. Tako je Sicilija. Otvorit ćemo peto pitanje. Koji srpski pevač narodne muzike je pesme posvetio Branki, Sanji, Ljiljani i Danki? Brži, Milutin. Toma Zdravković. Tako je, tačan odgovor. Prelazimo na šesto pitanje. Kako se nazivaju praistorijske slike na površini stena? To su petroglifi. Evo novog, sedmog po redu. Kakav je sokak u naslovu knjige poezije Miroslava Mike Antića? Brži, Milutin. Garavi. Odlično. Pred nama je osmo pitanje i ono glasi ovako. Koji ruski hemičar je stvorio periodni sistem elemenata? Sada je Brži, Mane. Mendeljev. Tako je. Dmitri Mendeljev. Dmitri Mendeljev. Ovo je naše pretposlednje pitanje. Od kog voća se pravi poznati vojvođanski slatki škitnikez? Milutine. Dunja. Tako je. I evo poslednjih pitanja za večeras. Koji fudbaler je bio prva zvezdina zvezda, a od decembra 2014. godine je njegov ime nosio naš najveći stadion? Sada je Brži, Mane. Rajko Mitić. I to je tačan odgovor. Na početku naše poslednje igre, to su asocijacije, razlika u poenima je zaista mala. Vidjet ćemo šta će ona doneti večeras. Kako počinjemo prvu asocijaciju, A4. Mane? Mamut. Kikinda. Ne. A3. Nakit. Kost. Ne. Otvorite polje. B4, pardon. Aleksandar. Kolona A, nakit. Pećina, pardon, pećina. Kolona A, pećina. Tako je, kolona A je pećina. Možete li kolonu B? Aleksandar. Alibaba, konačno. Nije.
B3. Miškin. Konačan čovek. Nije. B2. Pevač. Knez. Tako je, rekli ste knez, dakle imamo Pećina, knez, konačno. Lazar. Tako je, odlično, Mane. Pećina, knez, kanjon i Biblija nas dovode do konačnog rešenja, a evo i zašto. Lazareva pećina u blizini Bora, srpski knez Lazar Hrebeljanović, Lazarev kanjon, najdublji kanjon istočne Srbije kraj Bora, biblijski Lazar iz Vitanije, koga je Isus Hristos uskrsnuo. Zaista lepo rešena prva asocijacija. Nadam se da će tako biti i sa drugom. Kako je počinjeno? A3. Otvaramo A3. Zapad. Divlje, pa da. Ne. A2. Istok. Šta kažete? Dalje. A4. Solun. Front, pa da. Tako je, front. Da li je to dovoljno za konačno? Konačno, rat. Ne. B4. Soja. Konačno, Srem. Fantastično. Je li moguće? Front, sir, vino, Zemun i tako smo stigli do Srema. Sremski front, sremski sir, Srem je poznat vinski kraj, Zemun se geografski nalazi u Sremu. Večeras je pobedu ostvario Mane Sekulić i to ovim brojem poena. 164, dok je Milutin Kojić osvojio 98 poena. Čestite, Mane, kakve su to bile asocijacije, naročito ova druga, fantastična. Za sad su one presudila, vi ćemo za... Da. Imaš jedna partija, tako da, polako. Upravo ste, idemo u tome u susret sutra. Dobri ste bili i vi, ali stvarno su ove asocijacije na kraju presudile. Da, asocijacije su napravile veliku razliku. Sad, da li je dostižan protivnik, je stvarno sjajan, tako da probaću, ali vidjet ćemo sutra. Neka to ostane jedna mala enigma do sutra uveče. Može tako? Može. Pozivamo da budete sa nama i sutra uveče u 7 sati, kada ćete pratiti još jedan susret Maneta Sekulića i Milutina Kojića. Ostanite uz program Radio Televizije Srbije. Svako dobro vam želim.